Dobar dan, profesore. Kažite nešto. Dobar dan, dobar dan. Gledajte anđelska krila, vi mislite da su to ruke? Ne, ja ta krila maskiram u ruke. Ja sam anđel, anđel čoveče. Anđeo ili demon, tu nema razlike elektronske. Pa ima razlike, ja sam anđel, drugi nisu. To je ta razlika. Ajde, ispričajte u stvari tu prirodu. Kako vi tumačite postojanje anđela i demona? Rekli ste da su oni elektromagnetski isti u stvari, a da je samo prijemnik određuje njihovu suštinu. Ja to uopšte ne tumačim, nego precizno znam. Radio sam i fizičku teoriju duše, kao i poseban oblik elektromagnetske demonologije koja se bavi energetskim vampirima i načinima na koji jedan čovek crpi energiju drugom. Tu ima naravno i termodinamike. Znate, ako je peć topla, onda ona daje energiju. Ako je peć hladna, onda ona prima energiju iz okoline. Šta to praktično znači? Ako treba nešto da dobijete, morate da ohladite sistem, ne da ste oduševljeni svojom željom, pa da radite, pa da sve više energije ulažete, pa da pokušavate da pomoću rada i zalaganja nešto postignete. Ne, potpuno umirenje, legnete na krevet, to je jedna crnogorska terapija za dobijanje novca iz Evrope i sveta od NATO pakta i ostalih naivnih činilaca zapadnog sistema, jednostavno legnete. Ako ti se radi, lezi, proći ćete. To je suština stvari. I onda posle toga ti samo posle, kako bih rekao, uočavaš i beležiš skor, šta si dobio. Ništa drugo tu ne. Eto, to tako ide. A što se tiče anđela i demona, to su jedna ista bića koja imaju razne relativne izvode. To su kao bakterije. Pazi, bakterija je Escherichia coli i druge bakterije za fermentaciju, razumeš, mleka koje pravi jogurt. Samo su jedne dobre, a druge loše. Sve su to bakterije. Dakle, relativni je odnos. Tu je vic. Jedna ista bakterija može, recimo, za svoju populaciju da bude fantastična, da se deli mitozom na 2, 4, 8, 16, 32 i tako dalje, znači da uvećava populaciju bakterija, da se bori za životni prostor, da uživa u tome što osvaja teren nekog organizma, a s druge strane čovek vene zbog bakterijske infekcije. Dakle, ista, potpuno ista stvar, isto biće, isti elektromagnetski kompleks ima potpuno različite izvode. Na tome, anđeli i demoni, to je jedna ista vrsta bića koja ima relativne odnose koji su dobri ili loši. Dakle, u bilateralnoj komunikaciji, da tako politički kažem, u odnosu na, a ne sami po sebi. Znači, ako govorite, recimo, o nascentnom zlu, onda to naučno, nascentno znači zlo u čistom stanju, osamostaljeno zlo u čistom stanju, onda ne možete to naučno da dokažete. To bi isto bilo kao kad bi tvrdili da je gravitacija zla zato što ljudi ginu kad skoče kroz prozor sa petog sprata. To ne možemo okriviti gravitaciju kao zlu zbog toga, razumete? Potpuno je potrebno da se promeni vizura morala u odnosu na vizuru ljudske dogovorne etike, običaja i načina na koji treba da se neko ponaša u društvu. Znači, moramo da malo dignemo celu stvar na nivo naučne duhovnosti da bismo razumeli uopšte o čemu se radi. Jer ovako kako stvar stoji, uči se u školama u veronauci da je Mojsije dobio od Boga one zapovesti. Pa kako ti možda dobiješ od Boga zapovesti koje si ti u stanju da kršiš? Pa koja onda razlika? Da mogu ja Bogu da dajem zapovesti pa nek on krši? Mislim, van pameti potpuno. Razumete šta govorim? To ne ubij, ne znam, ne vrši preljubu, ne ukradi. Ništa se drugo i ne radi u svetu. Da ne govorim u liberalnom kapitalizmu, nego što se krade i vara i ubija i vrši preljuba, naročito u katoličkim brakovima, gde nema takozvanog razvoda, ili u islamskim, gde je to pametno urađeno poligamijom. Ako veli, nema potrebe da varate suprugu kad možete da se oženite pet puta, prema tome sve je u najboljem redu.
To kažem zato što mi moramo da uđemo u period, to je faza iz kog čovečanstva, period naučne duhovnosti u kojoj ćemo shvatiti da je moral ono što se mora, a to je dakle svet prirodnih zakona, kosmoloških zakona. I u tom smislu i bića po egzistenciji iznad ljudi, a to su anđeli, demoni, u stvari jedna ista bića koja imaju različite forme u odnosu na relaciju prema fizičkom svetu. Naravno i različita dejstva, dobra i loša. Šta znači dobro dejstvo? Harmonično, prijatno, ako govorimo u nivou osjećanja, ili disharmonično, neprijatno, pa toliko neprijatno da može i da razara sistem, organizam, jeli, dekomponuje ga. I to je u stvari ta moja, da kažem, specijalna jedna ontološko-fizička demonologija kojom ja mislim da zamenim ovu teološku koja nije netačna u opisu, ali u objašnjenju je potpuno netačna. Prosto neistina. Znači, potrebna je nova demonologija i naučna duhovnost kao oblik religioznosti za slobodoumno novo čovečanstvo koje će harmonično živeti sa okruženjem. Za to se mi borimo i zato ćemo da gradimo ceo niz ustanova i ćemo imati nove monahe, a to će biti monasi muški i ženski, pravit ćemo u stvari manastire, nove religije gde će muške i ženske veze biti duhovne, a onda mogu i fizičke i tako dalje. Jer ako su samo fizičke, a nisu duhovne, one su nestalne i dovode do raspada u stvari ne samo porodice, nego i društva. Naravno, kad se raspada porodica, raspada se i društvo. To je prevaziđeno recimo u amazonskim zajednicama takozvanih primitivnih plemena gde postoji i poligamija, ali i poliandrija. I postoji briga celokupne populacije za potomstvo. Tako da tu nemate neuroza, praktično nikakve neuroze. Dobro, moguće ove naše fiziološke malformacije hereditarne, ove nasled, ali u principu nemate poremećaje koje su izazvani spolja, dakle, societetom ili porodicom ili ličnim odnosom. Lični odnos ako ne radi pa nikom ništa, ne, nije tragedija, samo se promene relacije ljudi u plemenu, ništa drugo. A kod nas je onda tragedija. Zašto? Pa zato što je brak društveni ugovor, u stvari ugovorna obaveza koja ima veze i sa imovinom i onda nastupi totalni haos. Pa sad imate na zapadu predbračne ugovore, jer prvo mi kažemo, ja sam uneo dva zupca, one viljuške što ima dva slomljena zupca, ona oba što su ostala su moja, i to onda iznosiš iz zajednice kao što si uneo. A sve to, da kažem, višak u stvari. Jer umjesto da imamo moral koji je prirodan, koji je, dakle, se direktno sledi iz kosmičkih zakona, mi imamo zbrku sa ljudskim propisima prirodi koji su neostvarivi, koji se stalno krše, pa onda imate krivicu, a onda na krivicu dolazi krivični zakonik, pa dolazi kazna, a pre toga imate ceo niz psihičkih poremećaja koji iz tog osjećaja krivice koja se tak propisuje u stvari nesretnim pojedincima i sve vreme imate jednu užasnu društvenu situaciju, se ogromna energija životna troši samo na golo samoodržanje jedine. Potpuna katastrofa. Govorimo o zapadnom društvu koje je u dekadenciji, koje propada. Zašto? Zbog opsednutosti imovinom, zbog nedostatka više duhovnosti, zbog toga što su oni religiju, dakle pripadnost određenim ritualima, nekoj vrsti sveštenstva i šta znam, da će nešto što je lokalno, oni su u stvari prihvatili kao nešto što je univerzalno. I to je onda u stvari borbe između viših i nižih principa, pri čemu oni brane niže principe od viših. Znači, gubitak je 100%, siguran. Ne može tako. To govorim sada o katoličkoj crkvi, o protestantima, o raznim sektama, o pravoslavcima, o svim crkvama, u stvari koje pokušavaju da ostanu ekskluzivni tumači Božije volje zbog toga da bi imali vlast u društvu i da bi imali što više vernika. To je van pameti potpuno. To ćemo
sve da obrišemo, ošišaćemo planetu, bit će gola ko Pepsija, razumeš, što se tiče religijskih i socijalnih i ideoloških principa. Biće sve ravno, ali okruglo. Tako smo odlučili. Sve ravno, okruglo. Dobro, profesore, a možete da kažete Tesla u podne se, kako to, šta možemo da očekujemo iduće nedelje, recimo? Iduće nedelje, to je u stvari ove nedelje u subotu. Ove nedelje u subotu ću ja da držim predavanje u 12 sati, dakle, Alfa BK Univerzitet, Maršala Tolbuhina broj 8, Novi Beograd, amfiteatar, pitate dole, kažu vam gde, odmah na prvom spratu. I tu ću da držim predavanje iz ontološke filozofije, dakle iz metafizike, svest, vreme koje je u stvari konstantna sadašnjost, svest, konstantna sadašnjost i beskonačnost. Jer je u stvari konstantna sadašnjost jedina fizička beskonačnost i ceo svet je nastao od vremena. Prema tome su prostor, masa i energija u stvari delovi vremena. Ja sam uradio temporalnu matematiku iz koje sledi rešenje, dakle, unapred i bez mere, rešenje fizičkih konstanta. Nešto što se grdnim merenjima utvrđivalo, za mene je to trivialno zato što imam generičku matematiku, znači matematiku koja proizvodi stvarnosti. Ona je strašno jednostavna. Evo iz čega se sastoji kompletna matematika, ova generična, ne ova deskriptivna, opisna statistika, stohastika, ne to, to nema kraja i to je aproksimativno, to se samo približava nekoj slici. I prema tome, evo o čemu se radi. Prvo imam model, aritmetički model beskonačnosti, to je nula, deo jednak celini, deo nule jednak celoj nuli. Isto tako važi za tačku, to je geometrijski model beskonačnosti, a realna fizička beskonačnost jeste u stvari temporalni kontinuum, znači kontinuum vremena ili stalne sadašnjosti. Kako znamo da je ona beskonačna, pa tako što se ne kreće, ne može da se kreće jer je beskonačna. Znači, aktualno beskonačna postoji odjednom u celini i zaprema više od celog prostora, tako, ili bar ceo prostor, prema tome nema gde da se pokrene. I ako zamislimo da je ona beskonačna, onda se postavlja pitanje da li je prostor beskonačan. Pa nije, prostor je konačan, ali je ma koliko veliki kao brojevi. I brojevi nema kraja brojanju, ali bilo koji broj da uzmeš 5.230.000, on je konačan. Dakle, prostor ima osobine u stvari niza prirodnih brojeva. I prema tome, to je nula i tačka, e onda imamo, na primjer, evo sad ću da kažem samo aritmetiku te matematike, onda imamo jednu polovinu, to je odnos. Jedna polovina je zakonitost. I prvo nastaje jedna polovina, pa onda nastaje celo. Ne može da nastane prvo celo, pa jedna polovina. Znači, prvo nastane radiju. Zašto? On ima dve tačke. A onda diametar koji ima tri tačke. Ima centar, ima kraj. Znači, valjda je dva pre tri. Razumete? Imamo jednu tačku, to je sve, pa imamo dve tačke, to je radijus, pa imamo tri tačke, to je diametar sfere. Znači, imamo radijus, imamo odmah sferu. I drugo sve sledi. Znači, ima nula, to je prvi matematički model. Zatim imamo jednu polovinu, to je u temporalni generator prostor, zato što radijus radi po sfernom zakonu. Radijus radi, vidite što je filozofični jezik, srpski je fantastičan. S te strane, isti ko sanskrit. To je filozofija, to nije obični jezik. I ostalo, mi imamo istu, potpuno istu sintaksu, znači red reči u rečenici kao i sanskrit. I imamo dosta i sličnih reči i po izgovoru, a i po načinu na koje se mogu transkribovati, koje isto znači. Da ne kažem da je Sai Baba, mislim, ko je Sai Baba? I Sai Deda, ali ajde pustimo to. Imamo, mi ovde i babu i Sai Dedu, a oni samo Sai Babu. Zato što smo stariji, mi smo sa Pamirske visoravni sišli u dolinu Inda i odatle naselili ceo svet. Ko? Pa to ćemo da pitamo preko spirit boksa Deretića. Kaže,
Cela Evropa, znaš kako je nastala Evropa, kaže, raspadom Velike Srbije. E, tu mi se, apsolutno, do kraja dopao, mislim se, savršeno. Znači, kako rekao smo, imamo nulu, imamo ovaj jednu polovinu i naravno jedinicu. Pazi, jedinica to ti je koja nastaje iz jedne polovine. Šta je jedinica? Jedinica je broj. 2, 3, 4, 5, to nisu broje, to su sume jedinica. To su već operacije, ali samo znači jedan jedini broj ima u kosmosu, to je jedinica. I onda imamo broj fi, znači ta jedinica sad geometrijski. To je sad geometrijska teorija brojeva koju je Eudoks. Eudoks je Euklidov profesor geometrije koji je pre smrti rekao Euklidu u radi, kaže geometrijsku teoriju brojeva. E, nije stigao Euklid da uradi, međutim, šta je to 2000 godina za konstantnu sadašnjost nije ništa, evo to sam uradio ja. Znači ja imam temporalnu matematiku koja je u suštini geometrijska teorija brojeva i biunivokna korespondencija aritmetičkih modela matematike sa fizičkim objektima. Šta je biunivokna korespondencija? To je dvosmerno jednoznačno. Kad kažem jedan, nisam ja rekao bez veze tek tako jedan, nego sam ja rekao u stvari interno vreme čega? Pa pi sfere prostora, to je jedinična sfera, gde je jedinica dijametar, a pi je površin. I tako dalje, i tako dalje. Znači imamo nulu, imamo jednu polovinu, imamo jedinicu, imamo dakle fi. Zašto fi? Pa zato što iz krsta, mislim sad da bi postojale, da bi delovi prostora kad nastane postojali istovremeno, a istovremenost je uslov bilo kakve fizičke interakcije, a prostor je već, složit ćete se sa mnom, rećete ipak fizički objekat, e, tu mora da postoji jednakost. Znači, jednakost je stvari uslov istovremenosti. I tu napravimo krst. Da, tu sad nastaje kvadrat, sada da ne izvodim to geometrijski, ali jednostavno je. I onda na polovini, a sve su polovine, znači na polovini jednog kraka krsta nam je šta? Pa nama je tu centar za fi, za deobu jedinice po zlatnom preseku jedinice, to je dijametar, i sad povučemo od četvrtine radijusa, a to je polovina radijusa. Znači polovina dijametra je radijus, a polovina radijusa radijuse je četvrtina radijusa. I sada mi odatle to spojimo s vrhom krsta, ovako kako stoji krst, znači ovde nađemo ovo, ako ovo radijus, znači ovo je centar, evo ga radijus, i sad spojim to sa vrhom krsta i spustim to na ovu poprečnu liniju pod 90 stepeni i šta dobijem? Dobijem fi polovina. Znači, napravim krug, dobio sam masu sa internim vremenom fi. E, to fi je u stvari deoba jedinica. Interesantno je, to je 0,618. E sad šta? Jedinicu, kad ja podelim jedinicu, znači bilo koju dužinu, delim po zlatnom preseku i kažem da mi je to jedan. I sad, ja imam 0,618 ovde, šta imam do kraja jedinici? Imam 0,618 na kvadrat, a to je 0,381, to je pozivni znak za Srbiju, je kvadratni kvadrat zlatnog preseka, to nemojte da zaboravite, jer to je u stvari naša misija izabranog naroda u odnosu na jevrejski, koji vidite da naglo, da kažem, ide u mrak istorije i to na najgori mogući način, preko genocida jednog drugog naroda, slabijeg, a mi u stvari gubimo državu, nemamo univerzitet, imamo sve institucije koje su izdajničke i mi smo potpuno istorijski slobodni za novi srpski svetski poredak i to upravo sada gradimo. A da bismo to izgradili, neophodno je da oduhovimo nauku. Znači, fizika jeste ontološka nauka, nauka o suštini sveta, ali to niko nije tako video još od Einsteina. Svi kažu, to je on rekao, ali šta su, to je istina, a kakve su sad posljedice toga? Pa posljedice toga jeste da uvođenje hipoteze vremena kao aktivnog fizičkog zakona u fiziku čini fiziku duhovnom naukom, jer osim eksperimentalnih eksperimenata, odnosno ovih tehnika, mi odjednom dobijemo i matematičkog jezika, formule, mi dobijemo proučavanje metafizike fizičkog sveta, a to je svet prirodnih zakona, priroda samih prirodnih zakona.
I to je u stvari unošenje, a to je vreme. Svi zakoni su vremenski. Nemate vi nijedan eksperiment u fizici ili bilo koji događaj u fizičkom svetu koji nije vremenski. Pa mislim, čak i samo vreme je naravno vremensko, jer je samo sebi odrednica. I prema tome mi imamo sada u stvari duhovnu fiziku u najboljem smislu te reči. E sad, umesto teološkog termina duh, ja koristim naučni termin svest. Tu je što, pa mi prema tome imamo svest o tome šta se događa u vremenu, prostoru, masi i energiji, a to sve zajedno čini ono što zovemo materija. Kad kažem materija, nisam rekao ništa, to je jedna vrlo složena stvar, odnosno složen pojam. I pored fi, dakle imamo nulu, imamo polovinu, imamo jedinicu, imamo fi, zlatni presek, i naravno imamo i broj pi. Broj pi, to je to zakrivljenje prostora. Prostor jeste zakrivljen, ali isključivo po pi. Dakle, s dve tačke ja odredim pi krivinu, a sa tri tačke imam ugao, to je već površina, to je druga dimenzionalna druga dimenzionalna ravan, i to je fraktal u odnosu na sferu. Prvo nastaje sfera, koja isto tako, to je 2D sfera, dvodimenzionalna. A šta je treća dimenzija sfere? Pa treća dimenzija sfere nije prostorna, nego to je vreme. Znači, ja da bi zatvorio u kontinuumu jedan deo, meni je dovoljan radijus i površina sfere koje su dužina i širina, znači dvodimenzionalna, a ovo unutra, ova prava linija, to je interno vreme tog prostora. Znači, prostor nije četvorodimenzionalni prostorno-vremenski kontinuum, to je Minkovski potpuno lupeta. Ovo odgovorno kažem da Minkovski lupeta. Nije lepo, mislim, nekog Rusa napadati naučno, jer oni treba da su u pravu, oni imaju proročku filozofiju, oni su dobri matematičari, ali tu je on uneo višak u mišljenje, a višak u mišljenje pravi veću zbrku od manjka. Manjak vi osjećate pa tražite do kraja. Šta je rešenje do kraja? Međutim, kad unesete višak, vi imate besmislenu matematiku, a to je matematika od teorije relativiteta i u velikoj meri kvantne mehanike, gde je sad pomešana još ideja predviđanja budućih događaja, a pošto su, da kažem, broj čestica u univerzumu, ma kakve one bile, elektromagnetskih talasa, elektrona, čega god, ona nije ograničena brojem. Znači, ona je ma koliko velika, ogromna. Iako je Eddington tvrdio da je našo tačan broj protona u jedan proton u kosmosu, i to je gnjavio ljude po Royal Society u Londonu, inače on je promoter bio teorije relativnosti Einsteinove u Engleskoj i u svetu, i on je na kraju poludeo i prebrojao ove protone. Međutim, zapravo su trajektorije čestica, ne samo što se ne zna njihov broj, nego su one i neintegrabilne, prema tome nemoguće predvidjeti budućnost sa tog induktivnog nivoa, i onda nas stalno iznenađuje nekom novom kombinacijom čiji je broj očigledno beskonačan. I zato se smatra da je ideja kvantne mehanike ideja indeterminizma i neprestane kreacije novih situacija kosmosa i kosmičkih događaja u univerzumu. Znači, to je bio i sukob Bora, Nilsa Bora i Einsteina. Bor je bio za indeterminizam, a Einstein je tvrdio, kaže da dragi Bog ne baca kockice, ne bavi se kockanjem. U tom smislu da se ne zna šta će da ispadne, i dakle da mora da postoji neko znanje koje prethodi onome što će se desiti. I onda je Bohr odgovorio Einsteinu, a zašto ti propisuješ Bogu šta će da radi? Da će da baca kockice ili neće? I tako oni su se malo zavitlavali na bazi indeterminizma. Einstein je bio za determinizam, čak je govorio kao ironični teista. Ja želim, kaže, da saznam planove Boga. Smeo se sam sebi, ali dobro, kad čovjek pravi planove, a to je bio plan da sazna plan od Boga, onda se Bog najslađe smeje. To je, mislim, jedna divna srpska poslovica koja je uzeta možda iz Hiljadu jedne noći, ali svejedno, odlična. I prema tome imamo, to je cela ta generička matematika koja proizvodi kosmos. To je dakle nula,
To je jedna polovina kao zakonitost nastajanja jedinice, kao jedinog broja, zatim deobe, sad je to geometrijsko već aritmetički zakoniti odnos koji i jedno i drugo projektuje, dakle i kao, kao geometrijski objekat i kao broj, odnosno relaciju, broj fi, to je to 0,618, a onda 1,618, to je početak Fibonačijevog niza na gore, to je ukrupnjavanje. Dakle, kad delimo jedinicu, imamo vezu sa atomom i sa mikrosvetom, a kada dodajemo preko jedinice zlatni presek, 1,618033 i tako dalje, onda idemo ka Fibonačijevom nizu i ka Lukasovim brojevima. Fibonačijev niz, kao što znamo, Zečevi, Vinske mušice, Mendel, ovo ono, svi genetičari znaju za Fibonačijev niz, jer je to u stvari zakonitost deobe određenih vrsta, recimo Zečeva. Ali, na primjer, ako sad uzmemo dva i dva broja Fibonačijevog niza, pa ih saberemo i dobijemo onda Lukasov niz, broj, niz Lukasovih brojeva, a to je realni matematički model ćelijske deobe. Tako da iza svega stoji matematika u suštini. Zapravo, genetski kod je prebiotskog karaktera, matematika prethodi životu i živim formama. I ona je ta zakonitost temporalna, gdje je cela matematika, nauka o vremenu, to je temporalna zakonitost koja u suštini omogućava stvaranje materije i celoga ovoga iluzornog sveta koje mi vidimo, a to je sve delova unutar vremenskog kontinuuma od čega sve nastaje. I prema tome, da zaključim, imamo nulu, imamo jednu polovinu, imamo jedinicu, imamo broj fi, imamo broj pi i drugo sve se izvodi. Ako hoćete da saznate bazu prirodnog logaritma, broj je 2,71, onda treba da idete na berzu, jer on vlada ekonomiju berzom i također onim čuvenim ciklusima recesije i ekonomskog uspona, takozvanim Kondratijevljevim ciklusima, po 50 godina. Njega duše Stalin strpu u zatvor, jer oni su u to vreme imali petogodišnje planove. Ovaj je tvrdio da se to sve događa i bez ikakve ljudske volje. Komunisti su smatrali, čovjek je kovač svoje sreće. Prema tome, kako on odluči, tako će mu biti. Pošto su bili ateisti siroti. I onda su pravili petogodišnje planove, petoljetku. Ovaj kaže, to nema veze, mora plan da se pravi na 50 godina, jer je takva matematika prirodna koja određuje ekonomske cikluse nezavisno od epohe, da li, nezavisno od društvenog uređenja, da li je robovlasništvo, da li je neolit, da li je komunizam, da li je liberalni kapitalizam, sve na 50 godine ima tačno određene matematičke zakonitosti. I Stalin kaže, znaš šta, kaže, to ti možeš tako da pričaš, ali u gulagu i šicne ga, razumeš, u logor, jadno Kondratijeva, to je to. A drugi koji je završio isto u logoru, njega je doduše voleo Lenin. To je bio isto jedan ekonomista ruski, Aleksandrov. Aleksandrov je bio super. On je hteo da zameni novac i da rublja bude obračunska jedinica za potrebe naroda. Da se uvede ta preko na taj način, jeli, da se u stvari ukine krađa i želja za dobitkom i profitom kao motivacija za ljudsko ponašanje i za rad. Da uvede neki oblik komunizma u stvari u ekonomiju. I njega također, kaže, isto Čupčik, tože, Sibir tože ruska zemlja. Čupčik, to je čuperak, to su pevali sibirski logoraši koji su išli peške tamo. To je pevo i Dostojevski kad je išao. I otera i njega. I onda, naravno, mislim, oni su imali tu imperijalnu ekonomiju koja, evo vidite, dovela je dotle da se Sovjetski savez sada transformiše u BRICS i da oni praktično osvajaju sve. Pa kad je Engleska ušla u BRICS, te ćemo dalje da pričam, je li predsjednik engleske vlade Indus? Pa oni su u BRICS-u. A znaš ko će biti sada predsjednik Amerike? Čovjek koji će imati sad da li babu, da li strica, nije važno, Kineza. Kineza, jer Indija i Britanija, a Kina i Amerika. Tako da će sad Trump kad dobije nominaciju, kad sve ovo pobedi, on će posle toga
da kaže, evo, ovaj čovek od sada će biti predsednik Amerike. On će da nominuje sam. Republikanci će ovog puta da odrede ko će biti predsednik i sam će Trump da dovede čoveka koji će da ga zameni. Reće da je star, ali da će onda pomogne. Pazi, zašto? Pa zato što ove godine nestaje Putin sa scene. To je jasno. Da, nema to ponovno biranje i to tralala, nego ovaj... nego treba da se setimo kako je Putin došao na vlast. Jer Jelcin njega doveo 2000. godine. Tako, se sećate toga? Molim vas, ko se ne seća, neka jede omega-3 masne kiseline, odnosno riblje ulje u velikim količinama. Slušaj, on je trebalo da čestita, novu godinu 2000. I onda, ko je predstavio Jelcin? Uvijek dođe neki, ne znam, poznati novinar ili portparol ovaj Kremlja. Ne, izašao je potpuno nepoznat čovek, to je bio Vladimir Putin, koji je predstavio Jeljcin. A onda je Jeljcin, kad je krenuo da govori, predstavio njega kao novog predsednika Rusije i oprostio se od svih, to je nova godina, u 8 sati uveče 2000. I rekao na kraju, prašćajte menja, oprostite mi, jer toliko sam sve radio pogrešno, svesno, samo za dobrobit ruskog imperijalizma u koji je on zaista uveo Rusiju. Jer vidite šta je sad. Brexit. Englezi pobegli iz Evrope. Šta rade Rusije? Oslobađaju Ukrajinu od Ukrajinaca. A Ukrajinci očigledno ne mogu da vladaju Ukrajinom. To je jasno. I to Rusi znaju i zato su poslali tenkove. Englezi izašli, ovi ušli. Nema vojske, nema ništa. I tako to ide. Vidjet ćete sada dalje šta će da se dešava. A recimo, doveli su ovu fašistkinju u Italiji, a to je isto tako kad je bio Maksim Gorki na Capri. Maksim Gorki, veliki pisac, prijatelj i Lenina i Staljina i tralala, je kao navodno, eto tako, bio malo slaba pluća, kašlja i pošalju ga na Capri. On je bio 9 godina na Capriju. To je doba kada je Mussolini dolazio na vlast, od 920. do 929. Tu je oni preko njegovog salona i Lenjinove prijateljice koja je bila jevrejka, je Mussolini ušao u društvo. To piše Diego Rivera, ovaj muž Fride Kahlo kod koga se sakrio Trocki u Meksiku. On direktno opisuje kako je nastao ovaj fašizam u Italiji i kakva je tu bila uloga ovaj sovjetske Rusije. Što se tiče Nemačke i to ćemo u drugoj emisiji. Okultna tehnologija Trećeg rajka, crna tula, Hitler kao propali slikar i kao kao čovjek koji je dobio u stvari histerično slepilo na frontu od histerije može da se oslepi, to piše njegov psihijatar koji mu je vratio vid u stvari jer ga je tretirao psihološki, a kad su ovi potpisali kapitulaciju, kad je u Kompjenejskoj šumi severno od Pariza 11. novembra u 11 sati 1918. godine Nemačka potpisala kapitulaciju pred Francuskom i pred saveznicima. I Hitler je pao u teški očaj i prestao da vidi. Oni su rekli kao od nekih bojnih otrova. Nije već bilo bojnih otrova, gotovo sve bilo. I zašto to pričam? Zato što okultni događaj, oni određuju istoriju, pre svega zavera, dogovor pametnih ljudi o tome kako situacija u istorijski i politički i društveno treba da se promeni. Prema čemu? Pa prema tome kako rade kosmički zakoni. Znači, zaverenik, on je svestan dejstva kosmičkih zakona pred drugih ljudi. I on naprosto to sprovodi. Pa ne bi mogao zaverenik mimo kosmičkih zakona da promeni društvo. To je nemoguće. Znači, on je samo svestan pred drugih šta treba da se radi i šta je u stvari moguće. E, sad tu mogu čitavi narodi da budu instrumentalizovani, čitavi društveni slojevi, ne znam, fabrikanti, ovi, oni, ali je osnovno da taj glavni, to je obično planer van sistema, da on bude svestan zakonitosti koju onda on transmituje na niže stepene egzistencije i na kraju krajeva na najkomplikovaniji, a to je fizički plan koji uključuje u sebe sve ostalo. I to je to. Nema tu velike filozofije, nego treba mene pitati, ja vam kažem kako je i tako radite i bit ćete uvek harmonični sa kosmosom.
to je cilj čitave stvari. Kažu da ličite na Lenona. Profesore, da se vratimo samo, evo ovde piše ovaj neki, kako se zove, jako lepa knjiga. Tesla protiv Morgana i Einsteina. Uspon spiritualne fizike. Da se vratimo na ovu priču o Einsteinu. Zašto je Tesla i da li je postoje, znači, istorijske činjenice da je Tesla bio protiv Einsteina? Pa, mislim, nije bio lično protiv Einsteina, naravno, nego je bio protiv, recimo, zakrivljenja prostora, na primjer, takve ideje. I kaže čovek sledeće: čekaj, ako se prostor zakrivljuje gravitacijom, šta ga onda ispravlja? Šta je reakcija na gravitacijono dejstvo? Znači, ili gravitacija nema reakciju. Pa kako nema reakciju ako masa, kad bacim kamen, pada na zemlju? Očigledno, kretanje kamena je reakcija na gravitaciju. Dakle, on je uhvatio te bazične nelogičnosti, u stvari, Einsteinove teorije. Takođe i čuvenu njegovu formulu energija jednako masa puta brzina svetlosti na kvadrat. Isto to je takođe kritikovo, i to u svom rođendanskom komunikeu 1937. godine, imao 80 godina tada, i onda je rekao, kaže, to je rank nonsense, znači čista besmislica. Jer ako su energije i masa ekvivalentni, pa skratiš energiju i masu, imaš da je c na kvadrat jednako 1, c jednako koren iz 1, i šta si dobio, šta si shvatio, ništa. Pazi o čemu sad, tu u lančanoj reakciji, tu je ovo c na kvadrat kao veliki broj odigralo sjajnu ulogu. Međutim, lančana reakcija, to je sinhronizacija atomskih jezgara. A ne, nije to, nisu to loptice u bilijaru, razumeš, nego to su u stvari atomi koji postaju isto vreme. I to se isto dešava u hlađenju. Recimo, kad hladiš laserima, imaš onu kao loptu, plazmu, i sad ti laserima smanjuješ u stvari pritisak na taj način što ga usporavaš. I kad usporavaš materiju, ona se na taj način hladi. Jer je odnos pritiska i zapremine konstanta, proizvod je konstanta. To jest proizvod pritiska i zapremine konstanta, što znači da je konstantan de facto, pošto je pritisak ekvivalent temperature, konstantan je i odnos, odnosno proizvod zapremine i temperature. Prema tome, za nulu zapremine, kad ukloniš masu, ti imaš i nulu temperature, a šta je nula? Nula je vreme. I kad nemaš više zapreminu, ti više nemaš prostor. Prema tome, apsolutna nula nije moguće osim kad ukineš materiju potpuno. Ali sa nivoa vremena ti možeš da kontrolišeš kompletnu materiju i da je generišeš i da je kontrolišeš, jer to su isti zakoni. Kao što kontinuitet važi za celokupnu beskonačnu osnovu univerzuma, tako sinhronicitet i asinhronicitet važe za delove. Asinhronicitet je kretanje, jer on stalno menja u kretanju lokalno vreme, a sinhronicitet u suštini je pasivnost, to je, dakle, relativno mirovanje. U kinetici, na primjer, nemaš dokaz u stvari za apsolutno kretanje. Ne postoji tako nešto. Nego to sve jeste da ja sad mirno sedim na stolici, ali ne da se krećem, nego prvo rotira zemlja 30 ovih kilometara u minutu, a onda zemlja se kreće blizu 100.000 kilometara brzinom oko sunca, a onda ceo sunčev sistem se kreće ogromnim brzinama oko centra galaksije. Sve je to u pokretu. Ja sad kad saberem te brzine, to neki užas kojom brzinom se kreće, a evo mirno sedim na stolici. Dakle, to su sve u stvari ništa drugo nego segmenti jednog kosmičkog asinhroniciteta koji je opet zapravo večito kretanje. Asinhronicitet omogućava večito kretanje, a osnova asinhroniciteta je razlika u dužinama. Čim imaš nejednakost dužina, imaš merenje, čim imaš merenje, imaš kretanje i mirovanje i imaš ovaj kosmos. Znači, ne radi se ni o kakvoj sili, niti energiji. I Tesla je to sve pokapirao, jer cela njegova
tehnologija je na rezonanci. Rezonanca je čist sinhronicitet, šta drugo. Ti, ako nešto nije u istoj fazi, ni iste frekvence, pa neće sigurno biti ni u rezonanci, a jedno i drugo su vremenske odrednice. Znači broj impulsa u jedinici vremena, učestanost i faza, znači isti trenutak nastaja, dva talasa ili već bilo čega. Tako da jedino preko vremena može da se napravi teorija svega i to je ono što je Tesla imao potpuno u bazi bilo koje svoje vizije kojom je pravio o aparate i njegove eksperimente. To je u stvari vreme ili koncepcija vremena je logički ključ za Teslinu tehnologiju. Ko nema to na umu ili tu hipotezu, on ne može da shvati uopšte šta je Tesla radio. On je sve vreme sve vreme izjednačavao ova interna vremena raznih sistema. Naprimer, to mi je pričao Goran Marjanović, fantastičan, pošto on gradio veliki broj ovih Teslinih zavojnica raznih i sad treba dobiti rezonancu, znaš kako treba. A šta je? To je ona tanka žica za sekundar i debela žica za primar. Znaš kad ti imaš rezonancu? Možda računaš do sutra i da ne uradiš to kako treba, nego na vagu dobru staviš tanku žicu i ovu debelu. E, da budu jednake težine. Tog trenutka imaš rezonancu u Teslinom transformatoru savršeno. I to je i Tesla uopšte, jer on je sam proizvodio sve aparate, on nije imao čovjek osim voltmetra, ništa drugo. Znaš šta je sve merio. Sve on to sam proizvodio. Ili recimo nije imao kondenzator, nego uzimo one velike one boce od piva, znaš, pa unutra stavi metal pa kiselinu, tako je pravio to, baterije, kondenzatore, cirkuse. Mislim, to je bio tada njegov način. E, a da se vratim to na vezu njega i Einsteina. Einstein je zaista rekao, kad su ga pitali ko je najpametniji čovjek na svetu, zaista je odgovorio, pitajte Nikolu Teslu. Ja lično mislim da on uopšte to nije cinično odgovorio. Evo iz kog razloga. Zato što je Einstein čovjek koji nikad u laboratoriju nije ušao. On je samo čvrčkao i zamišljao. I njemu je, kao i svim teoretičarima, san da nešto ostvari, da ima neki eksperiment. Pa se on to natezali su, kao što znate, razne te eksperimente za dokazivanje i specijalne i opšte teorije aktivnosti, ali do dana današnjeg ništa od toga u stvari se nije desio. Meni je ovaj prijatelj inženjer, inače Ivan Popović, koji pravi loptaste munje, to je njegov zadatak, i napravio je, da kažem, već male, pa sad će da pravi lep eksperiment. Pravi u stvari Teslin uveličavajući predajnik, tako da, pošto je on sinhronizator frekvencija i to mu omogućava da onda šeta skalu frekvencija jednostavno i zato to sad traje. Mislim, ajde, da kažem i onu najstrašniju reč, nema para. Ali dobro, samo da ti kažem... Ajde. Ne, biste javili to jesenas, pa evo pitaju neki ljudi u komentarima da se desi. Nema jesen je svake godine, a stalno je sadašnje vreme, prema tome strpljenja, beskrajnog strpljenja. I pazi, pa nema čovjek, treba mu pare. Radi pre podne, a popodne. Interno radi. Vreme. Interno, pa da, vreme je novac. Nego znaš šta mi je on rekao? Pazi, ovi koji su navodno dobili interferenciju i dokazali Einsteinove gravitacione talase, oni su u suštini dokazali da postoji etar. Je li isto Michelson, Morlijev ogled, potpuno isti rezultat? Kad ne bi bilo etra, ne bi bila moguća interferencija gravitacionih talasa. Znači ima etra. Oni su dokazali etar, dobili su Nobelovu nagradu za gravitacione talase. Cijelo što se da se to drugčije zove. Pazi, ima i eksperiment, znači to priznat, ali koji ne dokazuje to što oni tvrde, nego dokazuje mnogo važniju stvar, a to je da postoji u stvari nešto što je vremensko-prostorna formacija i koja zaprema celokupni prostor. Samo je važno da se ne zove... Pa samo to je važno, jer to je izbačeno glasanjem 1928. u Pasadeni, bio je Lorenz, Einstein nije bio na tom kongresu, i oni glasali, izbacili etar, kao ne treba zbog njegovih transformacija, tralala, nema etra.
i zbog onog što nisu dobili interferenciju u Michelson-Morlijevom eksperimentu. A posle, što je najstrašnije, to je sad Goran pričao na seminaru u subotu, ovaj Michelson, on je, Morlij bio umro, ali Michelson je ponovo izveo eksperiment 2 meseca pre smrti i dobio interferenciju i rekao, ljudi, ima etra, međutim umro i ostao onaj prvi rezultat, ovo su zanemarili. Zamisli to. Cirkus, nauka je isto politika, čista, nažalost. Postala politika, a boga mi je ekonomija. Ako pogledamo velike budžete CERN-a i račune, bit će da je ekonomija tu važnija čak i od politike. Profesore, ajde da vratimo u prizemlje malo. Kod mene nema prizemlja, samo gore gledam i od dozgo prima. A kako gledate na to? Evo sad ću da vam pustim gospodin Pavić, vaš, kako se zove, favorite ovog mi. Da. On je bio na ovom, na Balkan Info. To da, da. Evo da. Rekao Velja Abramović, mi smo obeše, ja sam britansko odeljenje ruske službe, je stalno to mešano, ili rusko odeljenje britanske službe? Ne znam, ja znam da sam ja srpska služba, tako mi je rekao. A, ti si srpska, čestitam. Da, da. Postoji ja makar radim za nas. Je postoji srpska služba, to da utvrdimo. Da li postoji srpska služba? Hoću da kažem, ljudi iznose paušalne... tvrdnje. Dobro, mislim da se Velja šali. Pa šali se, ja sam isto rekao, me je Velja simpatičan, ja sam rekao otvoreno ljudima da je Velja na našoj listi samo po drugim imenom. Znači jednostavno, mi tako to radimo, a Velja čovjek koji zna kako funkcionišu službe i zna da neki put stvari moraju da budu radeni inženjeri direktno, meni je jako simpatičan, iako nas ono ovako lepo časti. Kad god, ali nam je davao reklamu. Pa vi razmislite za koga je stvarno Velja radio. Pa jeste, jeste. Ali dobro, mi smo isto, neko kaže, pekne sa Prištin. E, dobro, profesore, pod kojim ste vi to imenom u mi? Aleksa Žunjić, sreski špijun iz sumnjivog lica Branislava Nušića. Je, znaš ti, a dobro je ovo, Pavić kaže, pa Velja radio za nas, što je objektivno tačno, jer vidi, kad sam ja rekao da su oni, dobro, Pavić jeste engleska služba, ali je matično u stvari komunističko odelenje CIA, ali pošto su Englezi jaki bili u komunizmu, tamo je sahranjena groblju Hempstead i Karl Marx, te je Karl Marx sahranjen, pa u Londonu, znači oni drže tu liniju, sa Rusima, onda su oni preuzimali studente politikologije sa Berklija, a to je Pavić, on je to završio, na Berkliju. Na Berkliju je 68. počeli komunistički protesti, to je bila čuvena pobuna koja se proširila posle i na Evropu. Daniel Cohn-Bendit vodio je, tražimo, kaže, za revoluciju tražimo nemoguće. To je bila parola u Parizu, pa su srušili De Gaulle, kao što znate, to je baš CIA radila i početak je bio na Berkliju, tu je bio i kraj. Kad se završavalo sve, došla je garda i pobila 15 studenta, to je bio kraj, 15 studenta ubili u dvorištu direktno, to je bio kraj te komunističke pobune 68. Ostao je taj, kako bih rekao, taj crv, ta ideja i to je Pavić. Pavić je komunista sa Berklija, što da ne. Ali vidi, kad sam ja rekao, zato mene simpatiše, ja sam dete komunista, moji su i roditelji iz prve proletarske brigade, članovi komunističke partije od pre Drugog svjetskog rata. E, tako da ne može on biti protiv mene, niti ja protiv njega, ali istina je istina, tu je problem. Međutim, šta je sindrom Aleksa Žunića? Gledaj, Aleksa Žunjić napravio posetnicu i kaže, evo, Aleksa Žunjić, svetski špijun. I ovaj njemu kaže, pa kakav si ti špijun svetski, kako to mora da si tajno, ne ako imaš posetnicu. Ne, kaže, dok nisam imao posetnicu, dok se nije znalo da sam špijun, niko mi ništa nije govorio, a sad svi trče da mi nešto prijave. To sam ja njih reklamirao kao, mislim, zaista u najboljoj nameri, da ljudi glasaju za mi. Pa ne bi glasali, da ja nisam rekao su oni špijuni, ne bi dobili 2%. Ali vidiš kako je to izvedeno. Dobro. Tako da je to tačno što on kaže.
Evo sad se pojavljuju na internetu vesti da se mi glas iz naroda raspao i ovaj otpadnik, nesuđeni, kako se zove, gradonačelnik, kako se preziva? Obradović, Predrag Obradović. Jerković ili tako nešto. Dobro, a, nije, nije ni bilo ovaj što se odcepio. Sad prikazuju neke ovaj, da nisu hteli da prijave glasove za Beograd i šta ja znam, ali on sad iznosi neki spisak, ajde ne tražim sada ovde, spisak nekih ljudi ovaj, koji bi trebali da budu, da su valjda za Vučića. Ste to videli? Ste to, možete to da komentarišete? Pa jesam, ali pa nema to nikakve veze. Slušaj, ajde, ako ozbiljno pričam, evo ovako, Rusima pa, mora... Najozbiljnije, profesore, nema ozbiljnije ovaj, priče nego naše što je. Slušaj ovako, Rusi traže Beograd. Sad se cela Srbija deli na pet okupacionih zona. Četiri zone će biti NATO, to će naša vojska zajedno sa NATO-om u zajedničkim vežbama, to se već priprema vojnim, da izvrši instaliranje okupacionih ovaj, punktova. Eto to, znači četiri, to sve ova provincija cela, to će sve biti pod NATO-om. A beogradska zona će biti eksteritorijalna za zabavu agenata i to će za noćni život i za pranje novca i to hoće Rusi za sebe. Oni zna se, mislim, oni su vlast u stvari. Ovde i po Malteškom memorandumu, a i kogod nešto zna o bilo čemu, zna da je to tako. I oni, ovaj, oni traže preko ovih zeleno-levih, brate, koji su ruska instalacija u celoj Evropi pa i kod nas, oni će da dobiju ovaj Beograd. E sad, mi, Pavić i oni ne smeju da učestvuju u beogradskim izborima. Oni će biti povučeni. Znači, oni sada ulaze u ovu opštu skupštinu republičku i u izborima beogradskim koji će biti obnovljeni, neće uopšte učestvovati. Eto, tu je ceo što se... Jer, kaže, kako će se obnoviti beogradski izbor? Pa tako što oni neće nikom prići, neće se formirati vlast. Međutim, ukoliko, pošto su ljudi kod nas maksimalno koruptivni i pokvareni, ako neki broj poslanika, to je taj Jerković, treba im još jedan, odluči ipak da priđu, da priđu ovom nesretnom vaterpolisti Šapiću, onda će Ustavni sud da ovaj donese odluku. To je poslednja instanca. Ustavni sud je pod Englezima. Radi direktno kako mu naredi MI6. Tako da, a MI6 se dogovara s Rusima. Znači, dogovor je da Beograd ide Rusima. Eto, to je što. E sad, kako će to da se tehnički sprovede, to ćemo videti. Nisu sigurni bili u mi, naravno, zato je podneto Ustavnom sudu, podnet zahtev za ovaj poništavanje beogradskih izbora. Ja to onda odlučuje MI6 i KGB jeli, i GRU, ove ruske službe, a ne odlučuju nekakvi poslanici, kakvi crni poslanici. Pa nema, u njih se nema nikakvo poverenje, sva pravo. Eto to. Tako da bit će novi izbori u Beogradu bez mi i to uzima zeleno-leva koalicija, kraj priče. To će biti, pa sad pravo ili nepravo, kome god kako bilo. Da, profesore, ima ovaj još jedna reakcija na vaša izlaganja, uglavnom na ovom kanalu, ali vi svuda, ovaj, svuda pričate. Pa... Danas sam bio na Informeru, sutra idem na Tanju, prek sutra idem na Happy, samo da znate. A šta je bilo danas na Informeru, šta je bila tema? Oko Trumpa, oko Amerike i to. Bio ovaj Dragan Petrović, on je božanstven. Ja imam četiri fakulteta, ne može neko čekaj. Znači onda priča šta je imao za master, šta je gde polago, koji mu je profesor umro, komu je ostao u sećanju. Rekao, čekaj, ovaj, ne može da ga prekineš, znaš, u naletu je, a ima dobro pamćenje. Imao je on saobraćaj u nesreću, posle koje mu se otvorio taj gvint memorijski, pamti sve živo, sve fudbalske utakmice, ono je neverovatno. Da tad nije, ma ni blizu. On je krenuo da studira posle te nesreće, jer vidi šta god pročita, zapamti, bilo koji ispit položi. Eto to, pa to je bilo malo zezancija. Sad i po trajala emisija. Biće na internetu koga interesuje. Da, a sutra Elon Musk, sutra je Tanjug,
a preksutra je ugrađivanje čipa, to je isto kao Elon Musk, ali nije samo Elon Musk, nego veštačka inteligencija, opasnost. Pa šta će, ne? Pazi, poslednji intelektualci kojima se nešto verovalo, to su ovi izmi nesretni, koji su se iskompromitovali, su se kandidovali sada da i narod bira za vlast. A naš narod ako nešto mrzi i ako nekom ne veruje, to je vlast. To počeo od Kuču Kalije i ovaj Mule Jusufa i Dakija, pa sve do danas. Tako da ne, oni nemaju više šansu, jer kad pričaju, svi se pitaju, a zašto ti to govoriš, ko ti je rekao, kakav interes. Da, znaš, nemaju neposredan kontakt više sa publikom. Pa naivni, naivci. Naši intelektualci su užasno naivni, a naivni su zato što se prodaju. A ne smeš da se prodaš, čoveče, ako hoćeš da imaš uticaj. A oni misle da ako ti si u politici, da imaš uticaj. Potpuno suprotno, čoveče. To nema veze, blage. Ti kad si u politici, ti imaš uticaj ku lutkarskom pozorištu, što lutka ima uticaj na ono što mrda koncima, razumeš. Ma ajde, moj. Ovaj urednik, pogledaj, Kragujevac Miloslav Samardžić je opovrgao sve vaše tvrdnje za Dražu i Lenona i kaže da je Julija bila 1937. U Pragu i da se nije. Znači, ako je ovaj rođen, John Lennon rođen 9. oktobra 40. Znači, ako oduzmemo 9 meseci, to znači da je 39. Ali ajde čujemo još nešto gde to... Čekaj, gde... Čekaj, a šta? A on je bio 37. pa je sreo Juliju i ona je njemu to potpisala da je 37. bila i da neće dolaziti sledeće tri a godine. Je, možda je po vama ona kao Georgina, ova, što je ceo život u drugom stanju. Ama ne bre, Milisa, vidi, taj čovek iz Kragujevca. Pazi, kad je umro Tito, onda je najhitnije naša služba organizovala četnike. To su Vuk Drašković, to su Pogledi iz Kragujevca, to je bio list četnički koji je Vuk Drašković pokrenuo. Pa onda Šešelj, to kompletno sve drži službu. Mislim, ne znam kako može neko njemu da veruje, bez obzira šta priča. On čovjek to, nema on svoje mišljenje, niti stvarno istorijsko istraživanje, nego on govori, pazi, služba se zgranula da sam ja to, da kažem, izneo javno, jer to se zna. Prvo zna se da Draža nije ubijen, nego da su ga Rusi pokupili sa streljanja i da je... pošto je 2x2 km i ispod crkve je sahranili, tu i sad leži. Vrlo tam će, zato je predstavljan prostor, neophodna je ekshumacija, ali forenzičari su neophodni i to ne postoji politička volja. Jedno će postojati, tako da ćemo verovatno naći da živo. Definitivno da je ubijen u onim podzemnim skloništima. Znači ubijen je i sahranjen tamo 2x2. Znači, imate komentar na ovo? Šta da kažemo, tak, gospodinu Samardžiću? Ma Samardžiću reci da on otkopa Dražu i da vidimo to, gde je to, kad zna gde je. Što ga ne otkopa, šta čeka? Kako on, neka institucija da ga otkopa, ne može on čovek. On sluša film o generalu. Vidi, Rode, pre nego što ga otkopa, ne može znati ni ko je tu zakopa. Prema tome priča. Jel' tako? Ili nije tako? Znači, vaša priča i njegove priče. A nije to moja priča, to znaju svi ovi stari analitičari UDBA i ovo celo društvo. Pazi, naš kolega Laka, što smo ga zvali Laković, ne znam da, sećaš se, to je Antigona iz Brzog voza, on je radio onaj film jedan, njegov otac je bio sudija na Dražinom suđenju i on je izuzeo, on je hteo da potpiše presudu koju je doneo Krcun. Krcun je došao u sud i doneo presudu i kaže, evo presuda, svi sudije potpisale, on Laka nije išao na Goli otok i tako, ne odmah, nego su mu ubeležili.
jer on je bio sudija, mislim, kasacionog suda još pre drugog svetskog rata, imao je neku čast. I Crnogorac, znaš, kod Crnogoraca još uvek radi to herojski ideal, da postoji nešto iznad vrednosti ličnog života, a to je čast koju čuva pred Bogom i pred istorijom, pred precima. To sve je dan danas živo u Crnoj Gori. I hoću da kažem, još jedan od tih koji je bio navodno u tom vodu da strelja Dražu, on je ostavio zapis, to se nalazi u arhivi BIA, a pričom je to čovek koji je bio tu, arhivista, i koji to lično video, i to je sve snimljeno i na video. Dakle, taj čovek koji je bio u streljačkom vodu, njih je bilo šest i sedmi je bio major jedan, i sad oni su doveli Dražu na Adu Ciganliju i tu su ga stavili ispred jednog drveta i sad čekaju i Draža pita mogu li ja da sednem, pa kaže sedi. Ovaj pita, kaže, druže majore, šta čekamo? Pa čekamo, kaže, naređenje. Nije stiglo naređenje. I Draža sedne, još 40 minuta, kaže da je sedeo tu ispred drveta i kaže, hoćete rakije? Pa daj, kaže, smrznućemo se ovde. Ladno jutro, Ada Ciganlija, reka, vlaga, razumeš? I Dražica popije neku rakicu i tako. I u jednom momentu čuje remorke, kako ide rekom. Lepo se čuje, kaže, fina vedra noć, tišina. I odjednom s remorkera džip bove. Džip. Ne, kad dolazi ruski pukovnik sa još dvojicom, taj džip se zaustavlja, oni izlaze i on priđe, dođe majoru, ta, major salutira, uzeše oni Dražu i odvedoše ga. Remorkerov, zna se gde u Rusiju. Draže umru u Rusiji 1958. godine, iste godine kad je policijski narednik ubio majku Johna Lennona. Evo, nek pogleda to malo Milica bolje. I taj narednik, pazi, policijski narednik, Juri Kolima. I taj narednik je ostavio celu tu priču, jer je posle postao alkoholičar i onda je pričao u stvari ovim svojim pokafanama. Niko to ozbiljno nije ni slušao, ali ipak je zabeleženo. Inače, arhiva takođe tog narednika uništena je ta priča, čitava. A ona je u stvari pošla kod sestre gde je bio John. Ona, zašto ona nije gajila Johna u kući, nego ga dala sestri da gaji? Pa zato što je živjela sa Očukom. Očuk je priznao njega i dao mu je to prezime. Eto, tako da Draža siroti, pa Rebeka Vest, brate, ona ima fotografija kad šišaju Dražu. U Rusiji, pa to je Rebeka Vest dala ovde Vojnom muzeju. Ja ne znam, taj Milica meni mnogo sumnjivo nešto priča. On kao, što kažu, ne zna on to dobro, ili se pravi da ne zna. Gluposti, bole. Bila je Julija Čehinja iz Praga. Pa gde je bio Draža? Draža je non stop bio u Češkoj, tamo špionirao. 40. cele godine. To je te godine kad je začet Lennon. Da nije Čehinja, da je Engleskinja, on kaže. Ma dajde, bre, nek pročita biografiju. Ajde, bogati se. Sad nadmećemo. Naši istoričari onako su svi lažni. A ne zna se ko više laže, razumeš? Da li onaj Živojinović, Amerika, Italija i stvaranje Jugoslavije? Pogledaj te laži, to je njegov doktorat napisan u Americi, kompletan falsifikat u stvari. Onda ovaj Čedomir Antić koji laže o Republici Srpskoj, onda Samardžić koji laže o kosovskom boju i ovome nesretnom Mehmet Paši Sokoloviću, sve lažu, Bog ih video. Neko oni malo to pročešljuju kako treba, malo više poštenja, mislim, zaista. Eto, to je moja poruka, gospodine. Zbog čega, šta je razlog da ljudi lažu ako su oni, kako da kažem, neka vrsta naučnika koji moraju da imaju istinu? Pa pare, rode, pare. Pazi, 1878. godine, pare i inercija. Inercija korupcije svih naših intelektualaca. Pazi, 1878. Berlinski kongres kaže u redu, daćemo mi vama malo nezavisnosti, to je uslovnu nezavisnost je dobila Srbija na Berlinskom kongresu, a Crna Gora bezuslovno. Oni su samo sad vratili suverenitet i nemaju problem ni sa granicom, sa Šiptarima, ni s kim nikakav problem. E, a ovamo,
ovamo Srbija ima problem sa Sandžakom, jer je Turska uslovila punu nezavisnost Srbije na Berlinskom kongresu položajem muslimana u Sandžaku. Jer bio Erdogan u Sandžaku, jer mu tamo svi tapšali, ja nisam, ali drugi. Zukorlić je likvidiran, Zukorlić je ubijen zato što je bio sa srpske strane. I ti muslimani koji na kraju zavole Srbe su tu prihvaćeni zbog Melosa pesme, recimo kao Šaban Šaulić, evo njegov sin je sad dobio nagradu, enoga u, on je konzul u Švajcarskoj, sin Šabana Šaulića, po kojoj liniji, pa i reći ću ja po kojoj liniji, po liniji UDBA. I ovaj kako se zove, Silvana Armenulić, recimo. To su sve muslimani koji su krenuli da rade za Srbe i to ne može. Tu je Zukorlić poslednji itd. Ali dobro, to je sad neka druga priča, nego usput samo kažem, ovi naši istoričari, što sačuvaj Bože, to možeš praktično sve što oni kažu, ili je potpuno suprotno, ili je totalno skriveno, odnosno slagano u smislu da se ne zna, a u stvari se zna. I 878. ministar prosvete potpiše da će da rade ovu nemačko-austrijsku školu i od tada oni plaćaju praktično. Šta radi Akademija nauka? To su plaćenici da bi lagali. Nikakve. Mislim, govorimo ovome odeljenju društvenih nauka. Ne o ovim raznim lekarima, fizičari onako ne znaju, oni lažu zato što ne znaju. Ne zato. Doduše, malo je zbog financija, ali uglavnom zato što ne znaju. Jer znaju fizičari kako je nastao svet, kosmogoniju, nemaju pojma, šta je materija, ne znaju, šta je osnovna opeka materije u kvantnoj mehanici, veze nemaju, kvant ne postoji, to je mera za energiju, to ne postoji fizički. To je kao kad bi rekao da postoji metar prostora, pa mislim, metar to je ono ja što uzem od Schneidera, pa kao merim prostor. Tako da kod nas je intelektualno nepoštenje ugrađeno praktično u karijeru i u pozicije naših intelektualaca kao akademika, kao profesora i najzad evo, je li doktor, profesor, dečiji lekar, da kažem istine Storović, je na njemu glavno da ga narod izglasa u skupštinu, pa to je žalost. Što se nije borio za novu kliniku u Tiršovi, što se nije borio za Tesin institut, za novu filozofiju medicine, za elektromagnetska istraživanja, recimo mitohondrija koje su baterije u stvari ljudskom organizmu i koje su važnije, koje menjaju jezgro. Jezgro ne utiče na mitohondrije nego obrnuto, oni imaju svoj DNK i tako da. Morali smo da razvijamo fantastičnu laboratoriju elektromagnetske medicine teslijanskog tipa. Ne. On hoće tu da ide u skupštinu. Pa to za preziranje. Eto, to ovako moja. To je za čisti prezir. To ljudi, intelektualci koji se ne bore za intelektualne ustanove, za naučnu istinu, nego se bore za vlast, za korupciju. Šta su to ljudi? To su neki kafanski naučnici koji tako pričaju. On nešto zna, znaš, pa ovi drugi koji znaju manje od njega, oni ga kao cene nešto u vezi toga. A onda prvi agent koji dođe, on ih sve organizuje. Ajde, ti ćeš da ideš u mi, ti ćeš da ideš tamo u, ne znam, zelene leve, ti ćeš da ideš kod Boška Obradovića, dobro, ti nećeš tamo da ideš, to propada skroz. A vidite, ljudi, mislim, dokle bre, ti intelektualci za svaki prezir. Ama, potpuno za čisto prezire. Eto, to je moja poruka njima. A ovaj koji u stvari fingira sudbine strane istorija četnika, pa to sramota. Zašto? Pa sve i da nije tačno, a tačno da je Draža otac Johna Lennona, svaki Srbin to treba da tvrdi. Pa ajde da kažemo da je Čerčil sin Milana Obrenovića. Pa to se vidi, čoveče, na oko, ne treba ti genetika, ne treba forensika nikako. Pa pogledaj majku Čerčilu, izduženo lice. Pogledaj izduženo lice oca, a pogledaj Čerčila, kvadrat ovaj Obrenovićevski, razumeš, Milanov. I šta sad mislim? Šta su druge informacije na osnovu kojih vi tvrdite da je Čerčil Milanov sin? Na osnovu Bodlerove posvete, Le fleur du mal, ili ti cveće zla Milanu Obrenoviću, koje je njemu, Teofilu Gotijevu i pesnicima u Parizu na Montmartre, tamo zna se i kafana i dan danas postoji, plaćao piće, on se s njima druži, on je bio čovjek koji se razumeo, kako bih rekao, u kulturu biće, ne samo po obrazovanju, nego jer na kraju krajeva i taj knez Mihajlo je bio i kompozitor, mislim, to su bili ipak fini malo
malo fini ljudi. Nije reč samo o nužnom kraljevskom obrazovanju, nego i o nekom osjećanju stvari, o nekoj unutrašnjoj estetici. I gde je ona dolazila? Pa je dolazila u Beograd, bila ljubavnica kralja Milana, to zna, to je eno, i te istorijski arhiv, to tamo piše. Pa ili nije Pariz bio bliži od Londona? Nije. Odnosno, iz Londona nego Beograd. A u Parizu se to je bila boemija, tu se je Moulin Rouge, tu se živelo. Čovjek, kraj veka u Parizu, pa to je mesto bilo jedino na svetu gde se imao te neke fantazije, slobode, počeo od promiskviteta pa sve reda. Tu je ona dolazila i tu je to sve se desilo. I tu se desio Čerčil. A sad pazi ti, ako ti gledaš recimo kako se Čerčil ponaša, kakav je to lik, to nije Englez. Kao ni John Lennon. To nisu engleska ponašanja. Šta je ono? To se vidi da je neki dodatni gen dominantni došao tu koji je odredio sudbinu tih ljudi. Da ne kažem da se svi bave politikom. I kralj Milan, i Čerčil, i Lennon, i Draža. Svi su političari. Od prvog do poslednjeg. Iste su struke čak. Pa i to se prenosi, čovjek. Znaš da muškarci određuju pol, tako da. Živjeli. A imam još jednu stvar da vas pitam. Ovo, pogledajte ovo u Splitu šta je. Znači, ljudi na trgu kleče, mole se. Neki kažu, pa mole se, šta je to strašno. Kako vi gledate na tu priču? Mario, majko Božija. Ovu ženu policija obuzdava. Ona ima neki ritualni. Dobro, ovo je možda malo predugo, ali da li možete da komentarišete o tome kako javno se mole sada? Evo, ulaze u melodiju, profesore. Pa ništa, vidi. Hrvatska je totalno prevarena. Ja kad sam pričao sa domoljubim, oni su očajni. Najveći broj samoubistava je među domoljubima. Jer oni su se borili u stvari ne za hrvatsku državu, nego za nemačku okupaciju, evropsku okupaciju, američku okupaciju i rusku okupaciju. Oni su, svi su okupirali Hrvatsku, svi su pokupovali Hrvatsku, a domoljubima za nogu daju, ne znam, 100 kuna, recimo, nije više kuna, nego evra. Razumeš ti o čemu se? Naravno da se mole njih. Pa oni misle da će ih Bog spasti, ali Bog ne spašava one koji su se borili za prevaru. A tu moraš sam da ispašta. O tome se radi. Da čija je Hrvatska? Da nije Hrvata. Razumeš zašto se oni mole? Pa nemaju kud, ne šta će. Srbima ne pomaže ni da se mole. Oni su još uvek tu. Koliko toliko u Evropi. Pa mogu. Ali Srbi imaju svest o tome ko su i šta su i gde su. Pa nemaju ni Hrvati. Hrvati misle da su oni poseban narod koji su u stvari vernici katolici. Što je potpuno pogrešan identitet. A nemaju ni jednog kralja, ni jedan grob, ni jednog kralja, ni Zvonimira, ni ovoga, ni onoga. Ban Jelačić bio Srbin, kao što svi znamo. Mislim, neverovatno, znaš, kod njih je, mislim, Srbin. E sad, ni Srbi nisu Srbi, a tek Hrvati koji su odrođeni Srbi nisu u mogućnosti da shvate svoj identitet. To je, kako bih rekao, lažna laž. Identitetska lažna laž tokom istorije. Su potpuno jedna sve budalaštine. I znaš zašto se oni mole? Mole se za pravdu, bre. Jer oni su pomislili da kad se raspadne Jugoslavije, sad kad oni dobiju državu, da će to biti hrvatska država. A, to smo u prošlom videu, nego je bila ona muzika, pa se ništa nije razumelo. Sad mogu... Ja se izvinjavam, profesore, pre svega vama, ako vas je to ometalo u... Meni nema šta da se izvinjaš, izvini se muzici. Mi smo ometali muziku. Kaže, da, pa je, to je rekao jedan da ste ometali muziku.
Ali nije, stvarno ne znam šta se desilo, ali je, kažu, pobuna na kanalu, što je dobar naslov za film kaubojski. Pa dobro, da. Pobuna na kanalu. Pa evo, da. Vratili na Zoom, ali vratit ćemo se tamo kasnije kad budu tehnički uslovi i bolji internet bio. Potom, potom, nego to je, to je suština u stvari hrvatske tragedije. Najzad su dobili državu i sve izgubili. Dok su se nadali državi u Jugoslaviji da će se ocepiti, pre toga u Austriji, dotle je ta država Hrvatska postojala kao jedan astralni idealizam. A sad je to razbijeno jer su oni u stvari kompletno razdeljeni i kupljeni. Pa ja kažem, Milanović je engleski, a ovaj Plenković je ruski. A domoljubi oni nisu niče, od njih se svi peru. Oni nikome više ne trebaju. Izgubili ljudi noge, ruke, borili se protiv kao za slobodu, a protiv neprijatelja koji isto tako izgubio. Taj neprijatelj, to su Srbi. A Srbi su u istoj situaciji koji Hrvati. Izgubili su državu. Nemaju ni jednu svoju banku Hrvati. Jednu jedinu. Razumete šta govorim? Onda, na primjer, čujem ceo Susak, ostrvo Susak, koji tamo u sredini Jadra, kupili Nemci. Oni su zabranili Italijanima da kupuju, međutim, došli ovi iz Evrope, sve pokupovali. Splitsko brodogradilište ima neki Rus. Ovo, ne, ne, ništa više. Hrvati praktično imaju samo prazna slavonska sela. Slušaj, Osijek, čoveče, je bio grad kad je počeo rat i pre toga. 130 i nešto hiljada ljudi. Sad ima 70 hiljada. Svake subote red autobusa odvozi Hrvate u Pečalbu, jeli, da rade negde za malo više kartije, ali u suštini to je ropski sistem, razumeš, u Evropi. Šta Evropi treba? Evropi treba radna snaga sa Balkana i ništa drugo. I to su isto Hrvati koji mi. Nema nikakve razlike tu. Tako da je u stvari izgubljena ona suština suvereniteta, a suština suvereniteta to je autentična kultura. Pa izvini, HNK, Hrvatsko narodno kazalište, to je direktno kopija, a samo umanjena, Burg teatra iz Beča. Pa je li to autentična kultura? Ili je to šta? Ili je to, da kažem, Austro-Ugarska? Pa dobro, gde... Narodno pozorište je kopija Burg teatra iz Beča. Pa nije. Narodno pozorište nije. To je toliko uprošćena kopija da i ne liči više na kopiju. Pa jeste, kako bi rekao, to je ta kultura. Ta srednjeevropska koja je u stvari... Jeste. Profesora, da vas pitam nešto. Znam za vaš stav, o stvaranju Jugoslavije. Ali kakav vam je stav sada? Kako su prošli ove zemljice od raspada Jugoslavije? Zar nije Jugoslavija bila neki okvir gde su ovi narodi mogli bolje da prođu? Pa isto Jugoslavije je bila isto jedna nedemokratska diktatura. Titova ispriča Švicu u kafani da 6 meseci u zatvor. Ubijali su oni Ustaše, 71. druge godine, oni heroji ustaški koji su došli iz Australije, oni su bacani iz aviona, direktno, tako su pobijani. Hrkać, recimo, koji je bio uveren da, što je postavio bombu ovde u bioskopu u Beogradu, je bio uveren da radi jednu herojsku stvar i tako da. Znači, to su sve naivne situacije. Jedina razlika između Srba i Hrvata je što zaista Hrvati nikad nisu izdali tu svoju ideju Hrvatsku i organizovani su, mnogo su bolje organizovani od Srba, međutim oni su manipulisani sa jednog višeg stanovišta, a to više stanovište jeste američka vojna i civilna obaveštajna služba i veroispovest vatikanska, odnosno katolička. Mislim, šta je tu Hrvatsko? Pazi, vera im je katolička, a oni su u NATO-u, znači to je zemlja koja je u stvari pod Amerikom. Mislim, vojno. Pa šta je Hrvatsko tu? Sem što oni, nema ništa. O tome jeste. Kao što ni u Srbiji nema više ništa srpsko. I bilo je nekih ostataka, sad se to briše sve. Sve će to. Jer je nacionalizam, to je ono što smo rekli, potpuno uništio duhovnost. A bez duhovnosti ti nemaš osovinu kulture. A kad nemaš kulturu, pa nemaš ništa. Što rekao Čerčil, onom vojnom ministru, kad je počeo rat 41. A onaj kaže, ja imamo, kaže, para tamo u Ministarstvu za kulturu da to prebacimo na vojsku i mornaricu. A Čerčil je rekao, ne, ako to uradimo, pa šta onda branim? Jedna zemlja brani kulturu, ništa drugo. To je, recimo, sada
sada u Engleskoj u pitanju. Evo vidiš da sređuju kralja. Pravo ti kaže, meni je bilo žao i kraljice Elizabete. Meni bila mi je simpatična. Da, to je sada pitanje, da. A čekaj, četiri. Charles je, danas je obelodanjeno da ima rak. Ali hteo sam da vam kažem nešto, da Nemanja i ja dobijamo već nekoliko pisama iz Hrvatske gde kažu da nas svi spajate, profesore. Da. Nekoj astralnoj toj priči, nekoj, znači, nematerijalnoj priči, da te ljude budite. Jedan je čovjek čak iz Splita ili Zadra, nisam siguran, napisao da pokreće kanal zahvaljujući ovom kanalu. Sjajno. Normalno. Iako su ljudi vremešni u godinama, da ne kažem kao vi, kao ja u stvari. Ja radim na rezonanci tog vinčanskog gena, a to je bila pre 10.000 godina kultura od Grčke do Ukrajine. To je sve bila jedna ista kultura i to je jedan isti suštinski dominantni gen. O tome se ne, to jesu narodi koji su se mešali. Ali mitohondrijski gen je identičan. Identičan. I to je to što ja budim. Zašto? Pa zato što govorimo o teslijanskoj civilizaciji, o novom svetskom poretku koji je naš zajednički, ali to je naučna duhovnost koja njih interesuje, naročito mlade ljude su okrenuti, da kažem, sutrašnici, nisu okrenuti... Da je to mitohondrijski gen, profesor, možete da nam ispričate tu tajnu? A DNK isto ima poseban DNK u mitohondrija, pa to je majčin gen. To je ti gledaš po ženi, u stvari, po muškarcu to jednu generaciju i ne zna se više ko je čiji, a po mitohondrijama ti možeš da napraviš DNK analizu unazad sve do 10 majke od kojih je postala cela Evropa. To je takva vrsta analize. Razumeš? I mi i Hrvati imamo isti mitohondrijski gen, ali ne samo mi i Hrvati, nego svi ovi narodi, uključujući i celu Evropu i samog Bizmarka, čija baba bila Lužička Srpki. Sve to isti gen, čovjek. Mislim, razumem. Da ne govorim da je možda nešto malo na severnih naroda, oni su nešto malo drugačiji. Inače, ovo Srednja Evropa, Centralna Evropa, Južna Evropa i skroz ovaj istok, sve do Urala, to je sve isto, čovek. Svi smo se mi mešali i sa skitima. Sa ovim skitima koji su skitali, jeli, išli gore dole. I tako su jurili na konjima. Tako da recimo, šta za mi Hrvati, mi savršeno se razumemo, samo kad preskočimo ono što nam je obostrano odvratno, a to je njihova i naša politika. To je sve. Mislim, jer ovde politika u stvari je ta koja razdvaja narod, trudeći se da to radi preko interesa. Jer ako se radi preko osjećanja, mi smo svi isto. Nemaš, pa ne bi bila moguća Jugoslavije uopšte da nije bilo nekakve te zajednice. Pri čemu je napravljena velika greška naše državne politike što smo odbacili Albance umesto da ih primimo. Mi smo trebali da se ujedinimo mi sa Albanijom i sa Kosovom, da kompletno da to bude Balkanska federacija. To je predlago drug Tito, koji ipak malo viši stepen bio. A i Georgi Dimitrov je pristao na to, da tu uđe i Bugarska, i onda je Stalin to stopirao, jer misli se onda će da se formira neki poseban centar balkanske kulture koji Rusi ne mogu onda da kontroliš. Zašto su Rusi odigrali oktobarsku revoluciju i pritom srušili, čoveče, tri carstva? Nemačko, Tursko i Austro-Ugarsko. Tri carstva su pa. Zašto? Iz kog razloga? Pa zbog kulture. Jer Austro-Ugarska kultura je bila velika kultura i to je bila baraba ruskoj kulture. Oni to nisu mogli, a sad nema ništa, ima samo istorijskih ostataka. Znate šta je bio Beč početkom veka? Sad šta je Beč? Ništa. Romi primaju socijalnu pomoć i sede u bečkim stanovima tamo i to je to. Grade kuće u Šapcu. Edim. Tako da u stvari Rusi su potpuno uspeli u svojoj nameri, a to je da kulturno Evropu svedu na niži stepen. A sada Rusi razvijaju ovu takozvanu naučno-duhovnu kulturu, tu i to preko vojske, preko teozofije.
mislim da Evropa nema ni blizu mogućnost da im parira. Tako da će od La Manša do Urala, sve onaj Aleksandrov most u Parizu, ono što je posle Waterloo, Aleksandar prvi, on gradio most tamo. Molim vas, rekao da se plaća piće u bistrojima, jeli francuski koji su nazvani po kozačkom bistro, brzo. Sve je to odavno planirano i napisano i sad se to samo sprovodi. A što se tiče nas i Hrvata, to je jedan isti narod razdvojen istim jezikom. Eto šta smo mi i oni. To je rekao Čečil za Engleze i Amerikance. To važi isto za Srbi i Hrvata. Dobro, profesor, evo BBC objavio da kralj Charles ima rak. Kako tumačite to i šta to znači za svetsku politiku, geostrategiju i sve to? Pa likvidiraju kralja pravoslavca. Slušaj, prvo su mu ubili majku, 4 vakcine, čoveče, sa boosterom. Pa jedi, beš, živela bi ona još koju godinu. Meni je stvarno, mislim, Elizabeta bila je neka ličnost, nešto, 70 i prava kraljica. E, onda su doveli Indusa za predsjednika vlade, a njoj su predstavili onu devojku, 20 dana je bila predsjednica, samo dok je nisu strpali u kovčeg. A princ Charles je dao izjavu da ne želi da bude kralj i da je najbolje da Engleska postane republika. On zna kuda se to kreće. Pa su ga ovi lordovi naterali, neki ostatak lordova, nemoj, daj, ajde, ti ćeš ipak da budeš kralj. Međutim, onda sad viša komanda koja je iznad engleske kraljevske kuće odlučila da ga likvidira. Još šta ćeš, pazi, engleski kralj, on ne može nigde da beži, on je u krevetu ubijaju, on nema kut. Jel tako? Ne može da pobegne. Strašno. Mislim, ljudski strašno. Meni lično, jako simpatična ličnost, princ Charles, kralj Charles. Kralj Charles, zato što je on bio protiv genetski modifikovane hrane i protiv toga, to znaš kako je on, i protiv genetskih eksperimenata. Kad su Kinezi uspeli da mapiraju ceo ljudski gen i kad je krenulo editovanje gena i šta zna, onda je princ Charles istupio sjajno, jako su ga napali, uzet budi rečeno, jer je rekao, ljudi, ne možemo se mešati u prirodu bez pravog znanja o suštini života, pa ne možemo. Mislim, jednu pravu rečenicu izgovorio, ali to je sklonjeno u stranu, jer ne treba oceniti moć crnih. Nikolaj Rerih u svojoj knjizi Putovanje po Tibetu. Da. Tako da mogu reći da očekivao sam ja, samo sam se pitao kako će to. Međutim, ovo je ono pedagoško ubistvo da svi vide da nema zveze. Strašno. Žalost. Bilo je na i mogući naslednik i kako se zove, ova princeza se oporavlja. Ali je sad to nestalo. Jutros je bilo. Pa Dobro. nema naslednika, ma nema, ide se na republiku. Pa izvini, jel ova Indija kraljevina ili republika? Republika. Pa ko je predsjednik engleske vlade? Indus. Pa znači to će biti republika. Mislim, jedan, jedan, dva, nema tu. To ljudi ne vide te proste činjenice. Oni to ne znam šta u stvari zamišljaju. Ili slušaju ove lažne istoričare koji samo nešto foliraju. A nema tu, to je, kažem, ja spajam 2-3 činjenice prave, a ovo je drugo samo magla. Mislim, ova dimna zavesa. Šta je prava činjenica? On nije hteo da bude kralj, majku su mu ubili, a sad, pošto on u stvari kao kralj zadržava novu fazu engleske politike. Sad Engleska je ušla u BRICS. Tamo nema kraljevina. Nijedna. Tako da sad mora i Engleska da bude republika. I da bi se to desilo, ovaj ne sme da živi više od 3-5 meseci koliko su mu odredili. Mrkli mrak, mislim, ali tako je. I prema tome i Engleska će biti republika i već je u BRICS-u. Da. Pa da, to je naslov, da. Hvala vam, profesore. Hvala tebi. I opet bilo, a još ste se vratili u stešku muziku.
Slušaj, kad nemaš šta da radiš, ako baš totalno ti je dosadno, zovni me, pa da ti ispričam nešto. Čujemo se ujutro. Čujemo se, važi. No, noćas prvi put, pa ujutro drugi put, važi. Laku noć. Ćao.